Jezdac me ovdje dofurali. Nijem ne, ja sam rekao samo da je spase, da se neko nabije, neko ne pogine. Jer ostavili su je u moru, kad su nas spasili, plutala i ja sam čisto ono zvao prijatelja, čuj mi možeš brod maknuti, da se neki gliser zabije u njega po noći, da pogine, ko je kriv? Ja moram maknuti brod. I to sam napravio. A što se dogodilo? Pa, jedrili smo i vjerovatno smo pogodili nešto, nam je otkinulo bulbo od 1000 kila od ispod. Dosta brzo smo išli, 7 milja u orcu, čuli smo udarac. Stali i nakon malo vremena samo smo se prevrnuli. Koliko? Nakon koliko? Ma odmah, nakon, da, nam, minuta. Vjerovatno je držala još plastika ili nešto i samo se prevrnuo, jer ima bulbi, druge jedrilice nemaju plastificiran bulbi i uvačen sve je normalno sa šarafima. A me, ja sam imao i plastificiran i normalno sa šarafima, to je tvornica radila, ali des. Mnogima otpadnu i bavarijama otpadnu kobilice. Ali mi smo tu udarili, tako da. Dobro da smo ostali svi živi. Jer smo 4 sata bili u moru. Kako ste se sjećali kad ste shvatili što se događa, koja je bila prva reakcija? A ja sam odmah znao šta je. Još mali viče šta je, ja vičem tata, brod je gotov. Odjednom, samo u sekundi se prevrnu. Ko laser kad se prevrnu klinci, samo gotovo. Jarbol dole, kormilo kobilica, ovo što je ostalo gore. Panika? Nije bilo panike. Malo, cure su 4 sata bile u brodu. Mi im vičemo, lupaju od ispod, mi gore. Ne znamo da će ostati žive, da li nećemo, da ćemo mi. Da je potono, ko bi ih spasio? To je bilo 15 milja od kraja. A što dok ste čekali pomoć? Jeste li s njima bili u nekakvom kontaktu? Nismo mogli, samo smo se čuli, ono, lupkanje, čuli i to je to. Vi ste odmah došli, u stvari ste se popili na brod, imali ste te mobitele? Ne, mobiteli, ništa nije pomoglo. Radio stanice, odmah otiđe unutra. Do raketa se ne može. Kompletna oprema, navigacijona, ne možeš doći do nje, kad je pod u brodu sve unutra. Samo ona lampa na krmi je svjetlila, ova potkova je svjetlila i lampala. I to je to. Kako ste došli u komunikaciju sa kapitanom? Ne, bilo je problema. Najprije smo zvali, jer jedan jedini telefon. Od nas 3 telefona, ovaj jedan je bio živ. I onda zvali smo 192 ili 95 koji je za traganje i spašavanje. Pet. I nismo mogli dobiti. I onda smo zvali ponovo, neko se javio, ali ko da zeznamo. I onda je jednog člana posade zvao Saša koji jedri s nama, rekao mu je pošalji Mayday na sve strane i onda se javilo, onda se taj brod koji je došao do nas, prošao je pored nas, mahali smo, zviždali, ništa. Ko da nas nema. I onda poslije su se vratili, poslije su došli svi brodovi, svaka čast, lučka kapetanija, došla je obalna straža, nas su digli na brod, nas trojicu. I onda nismo htjeli odustati, rekli smo, čujte, morate, dvije djevojke su u brodu, morate ih izvući spasiti, neće brod potonu s njima. Ali sreća, brod je rađen u sendviču i onda on pluta, nije potonu. Možete malo pojasniti ovaj detalj oko zvanja nacionalne središnjice? Kako mislite, niste njih se većinom dobije na radiostanicu. Mi na radiostanicu nismo mogli dobiti nikoga jer je radiostanica bila pod vodom. I bio pod brodom, nismo mogli doći u brod jer je toliko špaga isplivalo van da bi se i mi utopili. Tako da smo na kraju ipak dobro prošli, sve dobro završilo. Digli su nas na brod, nahranili, goli, došla je obalna straža, prva pomoć je bila na rivi, odveli su nas kod doktora, pregledali, slikali, snimali sve što je bilo, sve u redu. Sa svima? Jesu li svi dobro? Jesu, svi su dobro. Daneski je došao, on dosta brzo, koliko su oni došli u stvari po vas? Koliko? Oni su došli, dok su njega našli, dok su došli, to je jedno 4 sata su bile u brodu. Je li bilo strašno? Jer mi smo se prevrnuli u 2:30 u noći. Da. A poziv je došao tek u 3:28? Onda valjda, da, ali nije niko tu kriv, nismo imali signala, nema signala tamo. Čas dođe signal na mobitel, čas nestane. Nije pokriveno, tako da tu nema krivaca. Dobro je sve završilo i to je najbitnije. Dobro, hvala. Molim. Hvala, možemo... Koma.
zato i mali svi govore kako sam onako malo sam potučen, kako neću, sam plav, sam razbijen. Tako da. Prestrašen? A nisam prestrašen. Ne, a ne. Tada? Noćas? Noćas, nije mi bilo sve jedno, ja odgovaram za njih. Tada su se utopile oba dvije, šta bi bilo? Tako da, baš nisam se dobro osjećao, ni najmanje. Može jedna fotka vas dvojce, a? Može, gledaj. Stari morski rukovi. Dobro, dobro se. Tako da, zahvaljujem njemu. Najviše.